na koji džem od šljiva i to sve možeš poneti, samo što moraš da vidiš samo da ne pređe kilažu. Ali ne znam... ako džem ima šećer, ne. Ima šećer, jel? Kako šećer? Šećer bili, džem. Da, ima. A onda ne. Mogu Asad da nas više jede? Hoću. Još uvek nema dovoljno